A u ovog čovjeka smo poželjeli da vidimo, dakle, ej, nema ga nigdje i onda ga na kraju vidimo u noćnom provodu, znači ovdje. Mislim, to je tačnije na rođendanu kod Tamare, da. Gdje si? Gdje si nestao, dečko? Pa ne, ja sam nevidljiv, ne znam kako uopšte možeš da pričaš sa mnom, pošto me nema nigdje, tako da ne znam s kim pričaš. Nije te korona pojela, hvala Bogu, to je najbitnije. Daj, kakve su to šale. Ni korona ne može da te uništi, znači ni ništa. So, jeli, šta se dešava? Gdje si nestučan? Šta je bilo? Jesi spremao nešto novo? Putovao sam po svijetu, Tajland, Rusija, šalim se, ma tu sam... Sirokom. Ima me, kako me nema, samo me nema na TV-u, a ne znam, u fazonu... Što te nema na TV-u? Pa ne znam zašto mora biti na TV-u, jel to podobavljeno? Jel te to neko zabranio? Pa ne, stvarno, mislim, ne volim da se ističe. Kome si, jesi to obožavateljkama udarao čežnju malo ili šta se dešava? Pa ne, kao uvek ja imam obožavateljke, tako da ne udaram čežnju. Pa ne, to da rekao, znam, ali rekao, čim te nema, povukao si se, rekao, garantim udaraš čežnju malo ili nešto, verovatno. Ne, tu sam ja spontan, priroda, ne radim ništa na silu. Da, jeli, šta ti radi drug Relja? Pa ne znam, jedemo da ga zovem da vidimo šta radi, ali pretpostavljam da je kući sa svojom ženom. Ovo, ali se ono ozbiljio. E, a vas dvojica koji ste bili takvi šmekeri, znači tada, parali zajedno, svako večer druga riba, ovo, ono, druga riba, on druga riba, ti, ovaj, međutim, sad Nikolija ga je totalno preokrenula. Šta ti misliš o tome? Pa kao, Jel ti nedostaje malo izlosti sa njim i to? Pa iskreno da, ali mi smo najviše izlazili na u klubove kojima smo radili, tako da nismo mi puno izlazili, mi smo bili vredne i radne osobe. Tako kad će neki duet ponovo? Pa ne znam, morat ćemo se čuti, a sad mi telefon nije tu, tako da Ali pripremate, ne mogu ti sada jeste razgovarali o tome, je li bilo nekih planova možda? Sad sam misterio samo jednom. Aha, jel? Da. Ali ti znaš koliko bi ljudi želeli da se elitni odredi ponovo? To znam, čitam komentare svaki dan, to je jedna od najneverovatnijih stvari. Sem korone, sem Nikole Jokića, sem Đokovića, pa to. E, ja moram samo nešto da te pitam. Komentarisali su čak i vaši obožavaoci neki kao Nikolija je kriva što su se oni raspali. Šta je zapravo tu istina? Evo, ti imaš sad priliku da kažeš, je li to je istina? Pa, normalno, čovječe sa zad, pa sad ću da ga šalim se kako je... To je najveća neistina koja postoji. Aha. Tako da, ne, tamo posla. Mislim, znači nije tačno zapravo? Ne, pa zapravo. Mislim, kako? Ne. Ne znam kako su to ljudi... A dobro, znaš kako ljudi svašta pomisle, ipak ste vas dvojica bili onako kao neraskidiv neki spoj i onda se odjednom to desilo. Ali sad, ne, ipak je kriva kad bolje odnosi, šalim se, ne. Još što si ti, znači opasan, ej, gledaj ti njega, nisi ti zaboravio kako show business funkcioniš, da ti ja kažem. Učimo. Opet se vraćamo. Jeli, šta ima novo, jesu te neke cice spopale, ovdje mnogo lepih manekinki večeras. Pa kao, nisam još stigao da vidim, čim sam sjeo, krenuo sam da popijem piće, ali odmah su me digli da ne vidim. Jeste, da, sad su novinari su uvek krivi za sve. Sad ćemo da vidimo za manekenke, sve te pa kao... Evo, tri stavke koje treba da posjeduje jedna dobra riba da bi tebe osvojila, to su, 1, 2, 3, da čujemo. Da bude dobra osoba, jel? Dobra osoba? Tražiš dobru dušu, jel? Pa, hvala Bogu. Dobru dušu. Pa što ti vredi bilo što? Pa onda, lepa je zgodna, hvala Bogu. Ajde, nećemo da budemo spremni, samo pametni. Dobra u krevetu? Ne, to nije za javnost, to je za Pa čekaj, to je jako bitna stavka. Ne, to je za private stvari, nećemo to. Dobro. Da radi da ima svoj dinar ili ti da je finansiraš? Pa treba biti sposobna, ali ja nisam neki ko zahteva sa odruženim ko zna šta ili bilo šta, ali treba biti sposobna. Da bude domaćica u kuhinji da miriše na zaprsku ili da je vodiš po restoranima? Isto tako, mora da zna, ne mora. Znači, mora da zna, ali ne mora. Pošto ja znam, ali nisam ti dao treću tačku. Pa dobro, čekaj da ti donese... Treća tačka, mora meni ja se sviđa. Da ti donese doručak u krevet? Žemo, ali nisam ja neki lik koji rano ustaje i sad ja često preskućem doručak, tako da prije večera. A jedna moja drugarica će skapirati večera, šta to znači. Care moj. Pa ne, mora da se meni sviđa, to je glavna stavka. Šta pripremaš ovo? Ajde, te ne mučim više. Šta pripremaš ovo kad je muzika u pitanju? Ma ne, brate, ti uopšte, ja sam došao ovdje zbog tebe da pričam s ovo. Mnogo ti hvala, legendom. Izlazi pesma u julu. Snimanje spota krajem juna, to je to za sad, hvala. Evo ovako, čekaj, hoće li biti neke dobre ribe u spotu, brza kola, neke pare da lete na sve strane, ili će biti onako neki letnji vibe? Sve tri zajedno. Sve tri zajedno? Da. Znači, pokidat ćeš u prevodu. Ne znam, nadam se, ja sam skroman dečko, vidjet ćemo što će biti.
A ja ne sumnjam u tebe. Ljubi brat, sve najbolje. Također, za fanove, da pokidaš. I ne fanove. Ćao.